Dobrodošli na kanal. Prijavite se, klik na subscribe. Majka Lune Đugani, Anabela Atijas, odmah po ulasku u reality program Zadruga 3 obelodanila je da je njena ćerka bolesna i da boluje od neizlečive bolesti, a onda je zamerila što je imala odnose sa svojim dečkom Markom Mirkovićem. Ti si meni ispričala nakon operacije da ne bi trebalo da imamo seks, govorio ma. Ne bi smjela nikako, 5 mjeseci se ovo leči, ukoliko se ne izleči tada ide operacija, objasnila je. Nisam te tako razumeo, šaputala si. Sada možemo da pričamo. Ići ćeš sutra da se cijela prekontrolišeš. Zbog čega ćutiš, reci nešto, rekao je Marko. Dođi mi sada da se ubijem, da sam ja znala da će ovako da bude, da će ona da uđe, nikad ne bih ušla, istakla je Luna. Nakon iscrpnog razgovora, Marko je rekao kako stoje stvari. Ja ću da se držim po strani, šta da radim? Nije mi pružila ruku. Ušla je sad jako, a vidjet će vremenom gdje je došla, objasnio je Marko.